Dobro jutro, drugari. Odavno nije bilo video materijala, nisam bio u mogućnosti, pošto sam bio u putu, posle toga ovde na Donbasu. Šta vam mogu reći? Situacija je ovde naprežona, što bi Rusi rekli. Znači, teška, sa druge strane se dovozi velika količina tehnike i ljudstva, ogromna količina. Kod nas je sve spremno, znači okopi su pripremljeni, sve kako treba, da nije previše vlažno, da nije previše hladno. Druga linija odbrane je pripremljena u potpunosti, zemunice su urađene ekstra, sve je spremno za odbranu, a zatim za kontranapad. Trenutno mi imamo dovoljno ljudi i šta je meni bilo najbitnije videti ovde, to je da su oficiri uzimali u obzir iskustvo, znači naše koje je bilo na Kosovu, znači iskustvo iz svih ratova koji su se vodili, no koje su napravili Amerikanci, tako da kažemo. Znači Karabah, Sirija, iskustva rata u Hrvatskoj, u Bosni, na Karabahu, u principu sve je pripremljeno. Da, na Ukrajini je dovezeno još barjaktara, ima ih trenutno 40, završavaju sedmu pistu za njihove polete. Međutim, kada sam dolazio ovamo, na cele kolone tehnike su išle repa, to su sistemi za ometanje letova barjaktara, za ispaljivanje raketa. Možda ste primetili na Karabahu šta je bilo, no u principu kod nas sad ovdje, sad ću onako, kao to je neka ekskluziva da kažem, kod nas se nalaze dva oficira koji su došli kao i ja sada dobrovoljci. Oni su učestvali u ratu u Karabahu, na Karabahu, i šta su rekli? Jedini razlog što su izgubili je to što ih je Armenija predala, Jermenija, i nije dozvolila Rusima da se umešaju. Međutim, na svoju inicijativu, Rusi su sa svoje baze koja se nalazila na teritoriji Jermenije uključili rep i jednostavno otključili sve bespilotnike koji su leteli i neko vreme ni jedan nije poletao. Leteli su, ali su padali. Znači, poleti i sruši se, poleti i sruši se. Isključi im radar i on bez radara ne može da funkcioniše. Također ne može da ispaljuje rakete, može da tuče neznatno gde. Međutim, njih, znači, repa sad na granici Rusije ima veoma mnogo. Rusija je zvanično rekla da će se umešati ako počne taj rat i da to nije šala. Pokazali su ovih dana tako što su vozili velike količine tehnike kako po putevima, tako i železnicom i na Krim i na teritoriju, svu teritoriju granice sa Ukrajinom, i to su radili danju kako bi Ukrajinci sve to videli. Ja se izvinjavam, nisam spao skoro dve noći, tako mi se spao, znači umara sam kao pas. U principu mi smo spremni, ovde momci čekaju. To zašto sam došao, u principu smo obavili i ja se spremam polako kući čekati do napada. Znači za dan, dva do početka imat ćemo informacije i onda se cijela grupa vraća nazad. Trenutno za naša dejstva nema nikakve potrebe. Momci su ovde spravili mnogo bolje nego što smo se nadali uopšte. Znači naši snajperici su obučeni, super su radili ovde, svaki metak ispaljen je snimljen na kameru, tako da Ukrajinci jednog dana kada budu priznali svoje gubitke, vidjet ćete koji su gubici od, u takvim okopnim ratovima od snajpera. Znači nikakva artiljerija ne može da napravi toliko štete u ljudstvu koliko može mala grupa dobro obučenih boraca. Sad vam kažem, toliko za sada, ide deki da spava i verovatno danas kući. Napad, ako bude, bit će negde početkom maja, ako bude, ako budu pametni Ukrajinci, oni će da se zaustave na ovom što je sada, znači na dovozu tehnike i ljudstva, i neće krenuti napred. Međutim, ako ih poguraju napred, to će biti katastrofa za njih. Inače, za njih je i sada tamo katastrofalna situacija, iz kog razloga? Znači, nekoliko stotina, po našim podacima, to ide do 400 ljudi, je uglavnom ranjeno, nekoliko je poginulo u toku premeštanja tehnike na svojim minskim poljima, u toku postavljanja minskih polja. Uglavnom se tehnika se prevrtala, tenkovi se prevrtali sa vozova,
ginuli su ljudi koji su tamo bili. Takođe, veoma, veoma mnogo je obolevših od korone. To se krije trenutno s ukrajinske strane, međutim, ljudi upadaju u bolnice i iz zone ATO, kako je oni zovu ili ne znam kako sad po novom, sve bolnice su bukvalno popunjene u potpunosti sa vojnicima i umiru kao muve. Znači, a zamislite sada kad njih ima tamo otprilike 150 do 200 hiljada u prve tri linije i to je velika gomila ljudi, koliko će se brzo širiti ta zaraza među njima i šta će to sve da im donese. Znači, ako ih do maja ne pobije korona ili ne zarazi, posle maja ćemo verovatno mi završiti taj posao i ja mislim da će ovog puta rat stvarno da se završi. Sve najbolje, vidimo se.